Pozdrav homo sapiensi. Ovo je moja kuća. Samo pazi da se ne zapleteš. A, ovo je R, zato što sam ja mogu da objasnim. A ovo je moj sto. Ovdje ručavam. Popet jedan. A ovo je Đorđio. On je svinja. Ovo je moj tajni kovčeg. Svarovski. Ali pošto sam vam ovo pokazao, morat ću da vas ubijem. Grande cheveux blonde! Idemo gore! Grande cheveux blonde! Slike! Soba! Ovo je ruža. A ovo je lepa. Baklica i vatrica i baklica i bazen. Baklica i vatrica i baklica i bazen. Paučina. Idemo na terasu. Šta je ovo? Ama baš ništa. Idemo gore. Nema brate smisla, nema brate ništa. Ja sam brate glista, ja sam brate kišna. Ptica je perspektiva, ali ptica je mrtva. A sada mrrrr.